Dobar dan i dobrodošli na kanal Uradi sama ideje za kreativce. Danas pripremamo uskršnje zeke od testa. Ovo pecivo će posebno biti interesantno najmlađima zbog svog oblika. Priprema se jednostavno, a svakako će privući svačiju pažnju kada iznesete na sto. Upotpunit će uskršnju trpezu, a može poslužiti i kao večera ili kao doručak. A evo i kako sam ja pripremila ovo pecivo. U jednu činiju dodajte 180 ml toplog mleka, izmrvite 20 g svežeg kvasca ili dodajte jednu kesicu suvog. Dodajte jednu kašiku šećera, promešajte i ostavite da kvasac malo nadođe. Kada je kvasac nadošao, razmutite jedno jaje, pa ga dodajte u činiju sa kvascem. Postepeno dodajte i jedan deo brašna. Jednu i po kašičicu soli, počnite da mesite uz dodavanje ostatka brašna. I putera sobne temperature. Pisani recept imate na stranici Uradi sama ideje, a link do stranice je ostavljen u opisu videa. Znači samo kliknete i idete na stranicu gde vas očekuje ne samo ovaj recept, već i mnogi drugi recepti kao i mnogi drugi zanimljivosti. Testo prebacite na pobrašnjenu radnu površinu i mesite. Biće dovoljno da izmesite nekih 5 do 10 minuta najviše. Nauljite činiju. Nauljite testo. Prekrijte prijanjajućom folijom i ostavite na toplom da nadođe. Ja sam bila u žurbi pa nisam imala vremena da sačekam da se testo udvostruči, ali i bolje je kada ostavite da baš lepo naraste. Međutim, poslužit će i ovako, moći će da se iskoristi. Od testa oblikujte ovako jednu rolnicu dugačku, pa isecite na 8 jednakih delova. Premesite svaki komad i formirajte lopticu. Loptice prekrite najlonom kako se testo ne bi sušilo. Ja ovde imam ove mini viršlice. Ukoliko je potrebno da ih oljuštite, oljuštite ih ako imaju najlon po sebi. Ove moje nemaju, tako da neće biti potrebe da ih ljuštim. Oklagijom razvijte testo ovako, duguljasto.
urolajte ga. Ovu ivicu istiskajte ovako prstima kako bi se testo lepo spojilo i kako bismo dobili ovu rolnu. Urolajte ovako. Prebacite ovaj komad preko ovog dela testa. Evo vidite. Ovako. I ovdje ćemo sada da provučemo viršlu. Znači jako jednostavno se pravi. Malo formirajte prstima ovo testo kako bi lepše leglo na viršlu. Oblikujte uši. Utisnite čačkalicu u testo, ovako, pa dodajte biber u zrnu, da bismo dobili ovaj efekat očiju i nosa. I evo, naš prvi zeka je gotov. Evo vidite kako je sladak, zaista. Evo da ponovimo još jednom, znači ovako formirate zeku. Kada ste zeke poređali u pleh, prekrite ih i ostavite još nekih 30 minuta da malo još porastu. Evo vidite, ovako testo je poraslo još malo. Ja ću samo malo pritisnuti ovaj biber, a zatim jedno žumance izmutite, dodajte malo mleka kako bi ga razredili. Premažite zeke. Rernu naravno uključite na 180 stepeni do 190, u zavisnosti kakva je vaša rerna, da li je jača ili slabija. I pecite ih dok lepo ne porumene. Meni je bilo potrebno oko 15 minuta. I evo naše zeke, još uvijek su vruće. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj recept. U svakom slučaju zanimljiv je, interesantan i kreativan kao što je ovaj kanal. Puno vas pozdravljam i želim vam lep dan. Ukoliko još uvijek niste, prijavite se na kanal, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao!